Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Danas pričamo o mojim zimskim favoritima. Dosta dugo nisam snimala YouTube video favorite, pominjala sam onako stvari usput na Instagramu, ali story nas je vremenski ograničava, tako da danas pretresamo šta sam volela ove zime. Da, znam da zima nije gotova, što se mene tiče, nismo s njom završili. Ja sam od onih kojima zima počinje u oktobru i ona kad počne u decembru, ja sam pozorno ček, ona sad to treba da se završava. Januar nekako preguram, okej, ove godine posebno kada nismo bili tu. Februar polako i, što se mene tiče, negde polovinu februara je zima završena, tako da, zimski favoriti ovde. Danas je tema samo lepota, dakle šminka i kozmetika. Ako hoćete da vam snimam i garderobu, hranu, šta god drugo, pišite pa ću sesti da snimim i to, nego da ne dužimo. Hajmo mi, ja sam sve kao ovde podelila i sad vidim da je body butter među stvarima za lice. Ok, prva stvar koju stvarno nisam očekivala da će mi biti favorit u pitanju je Nature Republic ulje za skidanje šminke, s tim što je ovo ulje koje se pretvara u penu. Ja najviše volim, ono su uvijek sam najviše volila one balzame, posljednjih recimo dve godine, i uljeni skidači onako, nisam sa svima bila u sjajnim odnosima. U startu jesam, tipa Nivea mi se dopala, to se sećam, a onda onako, prosto više su mi prijeli balzami. Ovo je u stvari ulje koje se, kada se pomeša sa vodom, pretvara u penu, tako da u tom smislu može biti i jedina umivalica, sve ako želite duplo čišćenje, dakle uljeno pa vodeno, mada ja koristim i dalje, vidjet ćete u nastavku šta, ali kažem, vrlo, vrlo me iznenadilo, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti, vidite da aktivno koristim, iako je jedna, maksimalno dve pumpice potrebne za pranje lica. Ako nemam šminku, ako samo čistim lice, koristim jednu pumpicu, ako imam dosta šminke, eyeliner, maskaru, neke te jače stvari, onda stavim i dve, dakle ide pumpica ili dve u ruku na čisto i suvo, odnosno na suvo lice, i onda polako trljate i polako dodajete vodu da biste razložili sve što je potrebno. Nature Republic imate na beauty store-u, bit će vam link dole u opisu. Zatim, što se tiče umivalica, svašta nešto volim, svašta nešto koristim, ali se uporno vraćam na Babor enzimski čistač. Kažem, linkovi sve što postoji online bit će vam dole, da ne moram da govorim za svaki proizvod pojedinačno. Ovo pakovanje malo je fenomenalno, ovo ima, ja ne znam koliko 20 grama. Ovo je, ljudi, nepotrošivo. Full size, ako kupite, koristit ćete ga naredne dve godine, tako da se zaista jako isplati, ali ako hoćete da isprobate, vidite da li trenutno imaju u ponudi ovo malo pakovanje. Fenomenalno je i za kućnu upotrebu i za putovanje, zato što je jako lagano, budući da je unutra prah. Taj prah istisnete na ruku, sipate malo vode u ruku, pomešate i onda čistite lice. Kombinacija ove dve stvari se meni pokazala fantastično stvarno. Zatim, ako je ostalo nešto šminke na licu, Sephorin dvofazni čistač, rekla sam vam već, ali hajde, nisam dugo ponovila zbog onih koji eventualno imaju taj problem. Znate da sam godinama imala veliki problem sa čmičkom, bukvalno je bilo nemoguće da prođe 15 ili 20 dana da ga ja ne dobijem, onda nema šminkanja i sve ostalo boli. Sistemom eliminacije sam krenula polako da izbacujem jednu po jednu stvar i tek na kraju sam izbacila micelarnu vodu i ispostavilo se da je ona bila proizvođač svih mojih problema. Vidim da neke ljude to zbunjuje, nije sve za skidanje šminke micelarna voda. Dakle, ovo nije micelarna voda. Micelarna voda je samo jedna od varijacija na temu proizvoda za skidanje šminke. Ukoliko vi ili neko vaš ko se šminka, odnosno ko čisti lice, imate problem sa čmičkom, a koristite micelarnu vodu, eto, probajte, možda će vam to nešto promeniti. Ovo je klasičan dvofazni čistač, dakle, vodena i uljena baza, mora se promućkati pre upotrebe. Za vodootpornu šminku je zvanično za šminku na očima, međutim ja koristim za celo lice, mada realno posle ovog duplog čišćenja, jedino gde i ostane šminka jeste na očima. Blago zna nekada da me pecka, ako malo preteram. Ukoliko imate problem da vas sve živo peče kada skidate šminku, Sephora ima vrlo sličan čistač, ali nije dvofazni, već je u gelu sa kamilicom, to imam osjećaj da mogu ovako da iscedim u oko, već sam vam pominjala, ali hajde kad pominjem ovo da pomenem i to. Ok, onda imamo dve body shop maske, generalno ove body shop maske obožavam, pričam godinama o njima i znam da se ponekad zvuči da se ponavljam, ali sa druge strane ne želim da nešto što je jako dobro pomenem jednom i nikad više. Jedina mana ovih maski za mene jeste što su staklene ambalaže, meni stoje iznad lavaboa, znate da je jedan lavabo pao za slobodu zbog toga, ja sam se pravila pametna i držala sam ih jednu na drugoj, kako sam cimnula rata od ormarića, jedna je sletela i polomila mi lavabo, tako da vodite računa o tome, možda bi bilo bolje da stoje negde dole gde ne mogu ništa da polome, inače da, ta teglica, odnosno ta maska koja je pala dole je preživjela.
lavabonije. Kažem, ove dve sam uzela zato što su dve koje najčešće koristim, ovoj sam milion puta pričala, za mene najbolje i najjača maska za čišćenje lica na tržištu. Glinena je, ima unutra, nadam se da vidite, ljuspice, čini mi se da li beše čaj, više sam i ja zaboravila šta je. Svakako samim tim ćete odraditi i peeling lica. Imajte u vidu da je vrlo jaka, nije za osjetljivu kožu i vrlo vjerovatno da vam neće trebati za cijelo lice, već i nanosite na one delove koji su vam problematični, gde se palite, gde se stvaraju razno razna čuda i ispirajte istog sekunda kada se osuši. Dakle, nemojte kao sad ću ja da trpim da to tako zateže, ne. Namenjene tome da je namažete, kada se osuši već posle nekoliko minuta, odmah polako vodom skidate sa lica. Divna stvar, isplati se da se kupi zato što traje jako dugo jer nema potrebe da radite, da stavljate više od jednom u nedelju ili dve dana i kažem ne na cijelo lice definitivno. Ovo je britanska ruža, znate koliko ja volim. Ruža je bila britanska ili bugarska, ova mi je boga mi pri kraju. Cijela njihova kolekcija sa ružom je prelepa, recimo tonik koji ima bukvalno kao i maska, komadiće latica, divan. Vrlo jak miris ruže, tako da ako je ne volite možda nije za vas. Ovo je savršena maska za, ovdje piše plumping. Dakle, ako ste mnogo, na primjer, preterali sa nekom maskom, ako vam je koža isušena, dehidrirana, ako ste bili na suncu ili na velikoj hladnoći, dakle, u tom smislu da nekako oporavite kožu, bukvalno kao da progleda, kao da je agelije, jel? Tako da onako lepo i ohladi. Vrlo, vrlo lepa maska i ovo ne vidim tip kože kojom bi ovo moglo da smeta. Moglo bi, kažem, da smeta samo nekome koja eventualno ne voli miris ruže. Zatim peeling za lice, ovo je Youth to the People, imate ga u Sephori. Nisam imala nikakva specijalna očekivanja kada sam dobila ovaj peeling. Vrlo, mislim da ne znam koliko će uopšte moći da se vidi. Deluje kao neki puter od kikirikija, ovako kad vidite. I kada dodirnete, u prvom momentu čak ni ne osjećate da imate sitne čestice koje rade peeling, ali su one toliko sitne i toliko lepo rade posao da je ovo postao moj stvarno omiljeni peeling. Opet jednom u 10 do 15 dana u zimskom periodu leti radim nešto češće, dakle na čisto očišćeno lice koje je vlažno, pomalo dodajem i kažem nemojte se prevariti, deluje da je vrlo blag, a uopšte nije toliko blag, tako da nemojte da derete kod tuđa koža. Naravno, Christian Breton, moj favorit kada su proizvodi za nego područje oko očiju u pitanju, ovo je gel krema, pominjala sam je milion puta, savršena za predšminkanje, savršena ako imate problem da vam oči otiču. Ako ste jako umorni, imate ono će da vas peku oči, koliko ste umorni, namažete okolo, vrlo lepo ohladi. Sjajne stvari za avion, pomaže u tome da ne oteknete kao što neki znamo da otičemo u putovanjima. Imate ih u Liliju i trenutno su vam na popustu 20%, dakle ceo brand Christian Breton, ne samo ovaj gel, kaže meni je on favorit, ali to je brand koji je vrlo specijalizovan, opa morat ću da spustim roletno, vrlo specijalizovan za negu područja oko očiju, tako da imaju konkretnu kremicu za bilo koji problem, da li je oticanje, da li su tamni područnjaci, da li su godinice, pa bore i ostalo. Nadam se da nemam sad neku veliku promjenu u svetlu, ali valjda je ova kamera dovoljno samo pametna da se snađe. Kada je nega lica u pitanju, još par stvari. Babor Reversiv, ovo je Pro Youth noćna maska za lice. Također sam joj već pominjala, Nina mi je rekla, ako će nešto da ti promeni mišljenje o noćnim maskama, to je ovo, ja noćne maske ne volim, zato što ne vidim im svrhu, ako namažem predebelo, zalepit ću se za jastuk, ako namažem tanko, zašto to onda nije krema. I tu sam ja imala neko zbunjenje i ovo je zaista to. Apsolutno se ponaša kao krema, mažete tanak sloj, ujutru se budite sa definitivno lepšom kožom. Ja sam toliko odlepila prvi put kada mi je Nina ovo dala, odnosno prvi put kada sam probala, da sam izvala, išla sam neki put od 4-5 dana i rekla sam, mogu ja samo ovo da ponesem i da mi to u stvari bude krema. Predivno je, ne preterujem, ne koristim svaki dan, bojim se da je dovoljno jako i dobro da ako mi se koža navikne da koristim samo ovo, da sve drugo neće biti dovoljno dobro. Nature Republic znate da koristim već koliko ima, 4-5 mjeseci se pojavio na tržištu, brand koji mi se jako sviđa, korejski brand, vrlo pristupačan u odnosu na neke druge korejske brendove i mislim da nema mnogo greške, mislim da nemaju ogroman izbor proizvoda kod nas, ali da imaju zaista za sve potrebe, naravno na more sam nosila aloje i gel i kremu za lice. Inače, kada putujemo, pogotovo ako idemo u neke zemlje gdje standard nije baš sjajan, gledam da svu kozmetiku ostavim tim ženama koje će posle čistiti garderobu, sve te neke stvari koje mogu da ostavim, zato i često na putovanje nosimo stvari koje su nam manje važne ili relje, recimo nešto što mu je knap, pa da onda odmah možemo da ostavimo njima, tako da kažem, aloe vera definitivno, ali nemam sada fizički da vam pokažem,
definitivno ću pred lepo vreme da obnovim. Ono što sam sada ponovo vratila u upotrebu jesu ova dva proizvoda. U pitanju su Good Skin proizvodi, imam ampule, imaju kreme, postoje i maske. One su vam također na Beauty Store-u, dole je link i snižene su 20% ceo mesec. Dakle, sve iz ove Good Skin linije. Zašto sam ove dve stvari vratila, jasno vam i na jednoj i na drugom stoji vrlo izraženo skin barijer. Ono što mislim da je jako važno u zimskom periodu jeste da jačamo barijeru kože. Ovo je Pantenol ampula, koja funkcioniše isto kao serum, samo što onog momenta kada se nešto zove ampula, jasno vam je da to ima jače dejstvo. I naravno, lakto krema, kažem, kožna barijera, nešto što najčešće se rada u zimskom periodu, bez obzira na to da li ste išli u toplije krajeve ili ne, koža zna da teško odreaguje. Dakle, opcija 1 je da ste konstantno na nekom minusu i da samim tim se koža oštećuje. Opcija 2, ovo što smo mi imali, a to je da sam preko noći promenila klimu za 45 stepeni. Dakle, bili smo tamo gde je bilo 35, došli smo ovdje na minus 10, koža na to naravno reaguje i odmah imate onaj osjećaj dehidrirane i namučene kože. Za to je ovo. Kad smo kod namučene kože, La Roche-Posay već godinama naš izbor za raznorazne stvari, sad neću pominjati, evo pomenut ću kreme za sunčenje, ali prosto sad nije vreme za to, nosili smo ih na Zanzibar. Prvi put sam koristila njihov faktor 30, obično koristim 50-icu za kompletnu familiju, a onda ja pređem na nešto lakše, ali prvi put sam uzela 30-icu, fenomenalna je, jako lep miris, nije ono klasična krema, ali najvažniji moment je da se savršeno razmazuje, toliko jednostavno, kao da nema faktora uopšte, znamo da kad nešto ima faktor. Što je više faktora, to bude malo gušća, mada hvala Bogu, počeli su da dolaze do boljih formulacije, tako da više nema kod tih kvalitetnih krema, one belih onih tragova koje se ne daju obrisati. Ali šta hoću da pomenem, Cikaplast, 180. put, savršena kremica za sve moguće suve momente na koži, iritirane, nešto vas svrbucka, nešto vas bolucka, negde ste se ogrebali, svašta nešto. Ono što sam nedavno dobila, mislim nedavno, pre nekoliko mjeseci dobila od njih, jeste u spreju i mislim da je sjajna, sjajna stvar. Nosili smo na more, između ostalog smo i to prskali Relji kada ima onu alergiju na leđima, mada u stvari još niste ne gledali možda taj vlog. Zaradio je neku kontaktnu alergiju, pa smo morali na kraju neke ozbiljnije lekove da idemo, ali znači i ovo nam je pomoglo u tome. Stvar koja mislim da svako treba da ima u svojoj kući. Ako tražite jeftiniju varijantu da radi isti ili vrlo sličan posao, pogledajte VZK Pantenol Plus. VZK je brend koji je izrazito pristupačan, a proizvodi su zaista sjajni, tako da i to je jedna od stvari koju mi uvijek imamo u kući. Za malo da zaboravim, malo pre kada smo pričali o nezi kože lica, obožavam It Skin Tiger Cica liniju celu. Ovaj tonik koristim tokom cele godine, uopšte nisam imala nameru da ga izbacujem. Tiger Cica gel krema je savršenstvo za masnu problematičnu kožu. Možda nije sad za zimu, ja ga zato sada ne koristim, ali od proleća definitivno planiram da ga vratim. Divno umiruje kožu, hladi, sve ono što je problematične masne kože. Vi stalno imate osjećaj da vam je toplo, da vam je masno i da je upaljeno, tako da ovo sve to reguliše, sve preporuke za muškarice i za žene, kogod je probao da ima takvu kožu, pavi u nesvest. Moja nova obsesija, vidjeli ste to i na Instagramu, L'Angelica paste za zube. Doviđenja. Promijenili su sada formulacije, ostavila sam ovdje kutiju da bih vam pokazala, prosto vam bude lakše u radnji da ih primetite. Konkretno sada su vam u Liliju na 30%, a u DM-u na 21%, ja mislim, posto popusta. Bez obzira na popust, ljudi, ove paste za zube su sans nova. Prirodne su i za razliku od onoga što sam ja negde imala kao viđenje prirodne paste za zube, ove rade posao u smislu da nemate osjećaj neprijatnosti u ustima vrlo brzo posle pranja zuba. Ja sam uvijek koristila jako jake paste, ono što naravno na 2 sata ne smiješ popiješ kafu jer imaš osjećaj da će ti izgoreti usta koliko je sve u stvari ledeno unutra. Ova pasta konkretno je 98% prirodna. E sad, ja sam sada uvela ovu sa mača čajem, mača čaj inače znate da obožavam. Na Zanzibaru smo koristili i Laki i ja onu sa džumbirom. Predivna. Kažem, promijenili su formulacije, sad polako upoznajem ove nove. Ono što je razliku od prethodnih jeste to što su sada gel. Ja sada zbog fiksne proteze zaista moram baš da vodim računa o tome kako i čime perem zube i moram da vodim računa da nije ništa za izbeljivanje, iako oni imaju i pastu za izbeljivanje, ali to nisam u mogućnosti da vam kažem da li radi i kako radi posao. Sve u svemu, generalno ovaj brand je veliko iznenađenje za mene, odnos cena, kvalitet, ozbiljno. I idemo na negu tela, naravno, 3 hard peelingsi. Ovo je Moroccan Rose.
Ludilo. Šta je zanimljivo kod ovoga? Nina, koja inače ne voli miris ruže, mi kada je probala sva tri, rekla meni se ruža najviše sviđa, što je vrlo čudno. I jeste, ovo nije klasična ruža. Malo pre pomenuto ovo, definitivno jeste. Ovo, čak i ako ne volite ružu, vrlo je verovatno da će vam se dopasti. U pitanju je novi brend na tržištu, ja se nadam da će se širiti asortiman, budući da je ludilo šta ovaj brend sve ima u ponudi. Njihov Instagram će vam biti tagovan dole. U pitanju su pilinzi za telo koji su u osnovi shea butter i šećer, što znate da ja volim, ako ima soli, znam da pecka ako ste se negde ogrebali ili tipa kod brijanja negde malo povredili, to zna da bude neprijatno, šećera se to ne dešava. I onda, kažem, ima tri različita mirisa. Ja sam na Zanzibaru koristila kokos ili meta, savršen. Ponovo sam ostavila dole ženama da mogu i one da isprobaju. Tako da sad prelazim da koristim ovaj. Za ljubitelje prirodne kozmetike imamo i L'Angelica Lotion za telo. Znate da sam ih koristila aktivno prošle godine više miliona puta. Ovaj je sa uljem makadamije, tako da je idealan za nas koji imamo suvu kožu tela, a opet nije masnoća, u smislu nije ulje, možete se obući odmah po mazanju. Ono što vam sad može biti vrlo od koristi jeste da imaju super akciju u Liliju i čini mi se u Tempu. 20% popusta je na sve losione, plus uz losion od kokosa koji ja trenutno nemam, a budući da svakako idem do Lilija ovih dana, trebalo bi to da uzmem. Uz losion od kokosa, bukvalno vakumirano, dobijate i gel za tuširanje od 250 ml. Tako da, em imate popust, em dobijate osetne razlike. Ovo je generalno vrlo pristupačan brend i meni u nekom smislu čak i žao što su toliko, uslovno rečeno, niske cene, zato što mislim da bi neko mogao da pomisli kao ne može ovo da valje za taj novac. Vrlo može, kao što sam rekla za VZK, tako vam kažem i za ovo, ozbiljno je. Čujem da su im šamponi sjajni, mi to još uvek nažalost nemamo na tržištu, od devojka iz Hrvatske sam čula da imaju čajeve koji su odlični, tako da, eto, i za ovaj brend se nadam da će se širiti. I da, u Maroku smo išli da gledamo i kako se bere, kako se tretira sve, jeli smo makadamiju i da, ovo je čista makadamija. Ok, prelazimo na šminku, tu naravno nema puno stvari, nedavno kada smo se zajedno šminkali smo pričali o tome, tako da možete pogledati taj video, bit će vam link dole u opisu, ali recimo, veliko iznenađenje za mene je nešto što sam vrlo aktivno počela da koristim, su Makeup Forever četkice za šminkanje, njih imate u Sephori, dugo ih imam, nisam jedno vrijeme razumela odnos cene kvaliteta, pardon, u smislu da meni nisu bile toliko sjajne kolika im je bila cena, jel? Kad sam počela sad aktivno da koristim, sam potpuno zaljubljena. Čak sam izbacila Kabuki četkicu, već koristim ovu veliku za puder za setovanje, dok ovu koristim za rumenilo. Imam utisak da su im vrlo multifunkcionalne četkice, ovo se na primjer zove Wavy, tako da nije kao četkica samo za nešto da su je namenili, već zaista možete koristiti za brdo stvari, mislim da može biti odlična i za highlight, dakle ovako da stavljate rumenilo, ovako highlight ako hoćete da imate dve stvari u jednoj četkici. Sve u svemu, konačno sam razumela zašto su ove četkice malo skuplje, jel, pored toga što su brand Make Up For Ever, stvarno sjajne. Ubih se malo pre ljudi da nađem ovaj eyeliner. Pričam vam već godinu i po dana i samo da potvrdimo, ja je Mina Beauty najbolji eyeliner koji se ikada pojavio na našem tržištu. Nikako nisam mogla da ga nađem, malo pre sam se sa njim šminkala i nema ga nigde i na kraju ga nađem u svesci, ja sam ga ubacila ko olovku unutra. Tako da, tu je, da, još jednom savršenstvo. Ovo mi je, da li recimo treći, četvrti, svakako koristim ih aktivno. Kad god se šminkam, kad god imam eyeliner posljednjih godinu i po dana, to je ovaj, osim ako nisam testirala neki, a to ste onda vidjeli u tom videu. I imamo Babor, ovo ulje za usne, također ja i Mina Beauty, fantastično, vrlo, vrlo slično. Uzela sam ovo svetlije, iako više koristim ono tamnije crveno koje mi je tamo u torbi, ovo mi je stajalo ovdje, pa reko manje više sve jedno, mogu da vam kažem šta radi. Ovo je ulje za usne, tako da predivno daje sjaj usnama, budući da je ulje ni jedne jedine sekunde se ne lepi. I o istom trošku vam i hrani usne. On je moj crveni malo sad problematičan, kad se otvori čuje se krc. Zato što mi je bio u torbi za plažu i pun je pjeska mučenik. Očistila sam ja sve što je moglo i kao ne ostaje mi na usnama, ali ovdje u ovom dijelu krcka. I za kraj imamo dve maskare zato što nisam mogla da se odlučim, jel? Što je potpuno u redu. U pitanju su ove dve maskare. Prva je Babor, ovo je Extra Curling Volume. Kada sam snimala to šminkanje nisam mogla se setim koja od dve maskare je bila, pa sam vratila sobstveni video da proverim i bila je ova sa ovom kosom, četkicom, klasične one dlačice. Divno se ponaša, ja volim takve maskare koje ne ukrute trepavice, koje daju prostora da dodajete nove slojeve, daje lepo i gustinu i dužinu. Stvarno je volim i ovo mislim da je maskara za svakoga, u smislu i za svakodnevno i za neki wow efekat. A ako pričamo o wow efektu, onda mi je definitivni favorit Sephora Size Up, već
ja mislim da mi je ovo treća recimo koju koristim, postoji i svetlo plava koja je vodootporna, ja koristim ovu. Ovo je za ono bum trepavice, dakle teško da ćete baš ako ne volite mnogo da se šminkate, da volite na svakodnevnom nivou, ali ako volite trepavice do ovde i da vas ljudi pitaju koja je maskara, ova. Boga mi sam se ja lepo ispričala, malo sam ostala bez vazduha, tačno se vidi da sam se uželjela toga da sednem da pričam sa vama. Nadam se da vam je video bio od koristi, da ste u njemu uživali. Kažem, ako želite da vam snimam još neke favorite, na primjer, kažem, mogu serije, mogu hranu, mogu garderobu, mogu cveće, mogu svašta nešto mogu da ubacim u taj video, pišite i šta mi teško. Vidimo se, ćao!